Šta mislite o Panonskoj nizi? Da li je istina da je nekada tamo bilo more, kao što smo učili? Tačno je da je tu bilo more. U periodu nakon potopa, znači kako se voda povlačila nakon potopa, znači 40 dana i 40 noći je padala kiša, izbijala je voda iz dubine zemlje i nakon 40 dana i 40 noći cela planeta je bila pod vodom, bio je jedan kontinent koji je bio pod vodom, i ovde je taj jedan kontinent počeo da se izdiže polako, a da se izdubljuju okeanski baseni i došlo je do formiranja kopna tog jednog kontinenta. Prilikom tog povlačenja vode, to je išlo polako, formirani su određena mora na tom kopnu i onda u periodu 100 godina nakon potopa došlo je do razdvajanja kontinenta i onda su, mi ne znamo tačno kad je ta kad je to more koje je bilo na kako ga zovu Panonsko more, kada je ono oteklo i tačno se vidi kuda je oteklo, vodenim tokom reke Dunav, tamo u more. Tako da, zaista je tu bilo, ali to je bilo u periodu neposredno posle potopa i koliko je dugo trajala to more, ne znamo tačno, možda par vekova, možda manje, ali zaista je bilo. Ali bitno da se razume istorija kako je došlo do formiranja tih vodenih basena i kako su oni jednostavno otekli u okeane ili u druga mora.